toliko lako. Nije bilo loše, bilo je dobra konkurencija. Od dve borbe, dve pobjede. Nije bilo teško. Imala sam jednu jaku protivnicu, Mino Blagović, ona je iz judo fighter Obrenovac. Inače, ona je meni jaka konkurencija, ali dobro smo radile. Kada vidim svoje drugare kako pobeđuju i kako se bore, stvarno divno. Prve dve borbe nisu toliko bile teške, ali finale je bilo teško. Spremao sam se od početka ove godine, pa i malo pre. Bilo je dobro. Ja sam bio prvi. Imao sam 4 borbe. Imam ih još dosta. Bilo mi je lepo, jedno što mi je žao što moji treneri nisu bili tu. Ovo je veliko takmičenje, regionalno. Ovo mi je 12. dan. Danas ima dve pobjede. Nije bila ni laka, nije ni bila previše teška. Zabavio sam se. Bronzom. Zlatno. Srebrno. Imamo još. Pa jeste bilo. Finale mi je bilo najteže. Za sad, mislim da mi je ovo sad 30-31. E, ima ih još. Drugo mesto, izgubio sam u finalu. Bili su jaki, radio sam sa starijima, ali uspio sam da osvojim drugo mesto. Generalno, osvojili smo 4 zlatne, 1 srebrnu, 2 bronzane medalje. Na neki način ovo je nekoj deci bilo i prvo takmičenje gde su pokušali eto da se oprobaju na prvenstvu Beograda, tako da sasvim najbolji smo klub, da kažem, na prvenstvu Beograda, tako da za svako takmičenje, mislim, deca standardno treniraju, ulaze u formu, ovo je zvanično takmičenje i naravno da je najbitnije za decu i za nas, tako da bilo je dobro. Prvenstvo Beograda uglavnom tu nosi najkvalitetniju decu, tako da uvijek je na Beogradu, na Beogradskom prvenstvu najjača konkurencija, tako da to je to bilo dobro. Sad imamo, ovo su bili Poletarci, sad čekamo, idu stari pioniri, nastavljamo dalje, spremamo se najbolje što možemo i tako.